Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je ponedeljak 15. april. Moje ime je Mirela Živković, a Mirjana Mira Marković, udovica predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića, jugoslovenska političarka, preminula je juče u 77. godini života. O tome kakav je uticaj imala na politiku u našoj zemlji, razgovarat ću sa Dejanom Miletićem iz Centra za proučavanje globalizacije. Dobro jutro i dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Razgovarat ćemo o ovoj temi, ali i drugim aktuelnim temama. Naravno, hvala Bogu. Ono što moramo da kažemo jeste da je ova tema svakako iznenadila mnoge juče. Pa naravno, sada Mira Marković je pokojna već i sad to nije velika ni hrabrost ni mudrost previše o njoj pričati. Nadam se da ćemo malo više druge teme, jer smatram da u stvari Srbija zaslužuje da se previše ne osvrćemo na pojedince. Više volim koncepte, više volim ideje, strategiju. To je ono čemu ja težim i šta smatram da vredi. Ali na kraju krajeva nije problem ni o Miri Marković. S tim da želim da istaknem da je ovo moje jubilarno 13. gostovanje ovde i da mi je veliko zadovoljstvo i da to sve govori o jednoj demokratičnosti vašeg medija, ali i našeg društva, čini mi se. Često puta se zloupotrebljava situacija, znate, i novinara, jer novinari isto živimo u Srbiji gde su oskudice velike, gde treba održati svoje radno mesto i kompromis, i ta autocenzura često puta je važan element svakodnevnog života. Znači nekad, a i ne treba biti ni pravolinijski, na kraju krajeva, ne moramo uvek sve da znamo najbolje. Moguće da i ona druga strana neka zna bolje i da imamo ubeđenje da neke stvari znamo, a da u stvari smo pristrasni, emotivni, jer to je karakteristika ljudskog bića. Tako da to nije ništa strašno. Nije strašno i zalutati. A nekad sam, imam primjer, pa srećem ponekad neke novinare koji su iz jedne pozicije otišli skroz u drugu poziciju. I onda ja probam da razgovaram sa njima o čemu se radi, a on kaže, pa da, ali su me oni napali. I onda kreće ta emotivna spirala gde u stvari se konfrontira čovjek na emotivnoj osnovi i kreće da bude ekstremista, uslovno rečeno. Mnogo je važno zadržati taj racionalni duh, osmisliti svoje delovanje u kontekstu interesa i države i naroda, odnosno ljudi koji žive u našoj državi, jer šta da radimo? Mi moramo da živimo ovdje jedni pored drugih, ne sme mržnje da se kreira. Mislim da je to jedan od glavnih zadataka novinara, suzbijati negativne emocije, probati da tražimo progresivne ideje, da razmišljamo više dimenzionalno. Ako živite u demokratiji, bez tolerancije, nema ni demokratije. Ja bih rekla da je to pre svega zanimanje političara, ali vi kažete da je to zanimanje i novinara. Medija. Ja bih rekao mediji. Mediji imaju tu specifičnu ulogu da prosto ne smiju da dozvole strastima da preovladavaju. Trebaju da budu tu, da kreiraju jedan... A da li je zaista tako? Pa, često nije. Često nije. Ja se borim da u tom kontekstu svuda gde nastupam ukažem na to da jednostrano gledanje nije zdravo. Da prosto trebamo da imamo sluha i za druge ljude, i za širinu jednu u nastupima i tako dalje. Jer prosto, znate, promenjive su kategorije. Čak i u društvenim naukama, ja to mojim studentima volim često da kažem, to što vas učim iz ekonomije, iz makroekonomije, iz međunarodne ekonomije, to nisu modeli koji funkcionišu sami po sebi. To su načini terminološki da ovladate mehanizmima nekim, ali ne postoji univerzalna formula. Nema odgovora jednoznačnog kako biti uspešan u ekonomiji jedne države. Nema odgovora u marketingu kako ćete svoje preduzeće izvesti na zelenu granu da bude uspešno samo čitajući knjige. To je život, to je jedna interakcija mnogo faktora i onda dolazite do nekih odgovora koji mogu da daju rezultata, ne moraju. Ali trebamo biti uvek da se trudimo, da stanemo na loptu i da kažemo, e, ovo je dobro, ovo nije, bar ja tako mislim. Ne znači da je to istina, ja tako mislim, ja tako sagledavam, to je moj stav u odnosu na ove probleme i tako dalje. Ali velika je stvar ako čovjek može da bude iskren i svoj. I mislim da je to veliki kvalitet i na tome treba raditi, da ljudi budu svoji, ne zavisno od dnevnih interesa, od ne znam, neke lične koristi, nego da imaju uvek u vidu i društvenu zajednicu, odnosno da imaju društvenu odgovornost, to se tako kaže. To sve zvuči tako, kako bih rekla... Idealistično. Idealistično, zato što bi to tako trebalo da bude, ali realno nije tako. Pa, ajdemo da menjamo to.
Ja mislim da od nas počinje. Ako mi počnemo da verujemo da je to moguće i dobijemo prostor da širimo te krugove. Ja mislim da je to uvek od pojedinca počinju stvari. Znate, ne može, nema apstrakcija u govoru, ne treba da postoji. Treba da postoji delo. Delo koje pokazuje da to što mislite zaista primenite. Gospodine Miletiću, hajde već kad smo se dotakli te teme, moram da vas pitam, kako sagledavate situaciju, recimo konkretno na ovoj televiziji od kada ja radim, gostovali su i imali smo i gosta koji je trenutno u vladajućoj koaliciji, dolazili su i vaši kolegi analitičari koji su također negde i naklonjene aktualne vlasti, ali također i dolaze i ljudi, odnosno lideri opozicije, koji ovde također odgovaraju na pitanja, vezana su iz nekog kritičkog ugla i nema skrivenih pitanja, dakle nema nameštenih pitanja, ne dogovaramo se pre emisije, ali opet sa druge strane zaista te lidere ne možemo videti na drugim televizijama i ne možemo osim pogrdnih imena o njima ništa dobro čuti. Da se razumemo, ja poštujem ovu kuću i ona je uvek otvorena vrata imala za mene i ja idem na svaki medij koji me pozove. Znači, ne biram mediji, ne delim ih. Znate, to je moja odluka životna da prosto ko me je pozvao, naravno ako sam fizički sprečen ili nekim baš ekstra obavezama, ali svaki put se trudim da ravnopravno odgovaram svim medijima koji imaju interesovanja za ono što ja mislim. Meni je drago da vi tu širinu imate i evo na kraju krajeva, evo sad sam došao sa Happy-a, pa evo sam ovde u studiju kod vas. Drago mi je da eto nemate neki otklon i otpor, jer u stvari to govori o snazi vaše televizije. To govori na neki način i o sposobnosti vaših gledalca da budu otvorenog uma. Da prosto ne moramo svi da mislimo isto, ali ja sam ubeđen, volio bih da verujem u to, da mislimo zajednički o dobru budućnosti Srbije. E sada, pošto gostujete i na, da tako kažem, imate dodira i sa ljudima koji različito misle i pomenuli ste otvoreni um sada i malo preracionalnost. Koliko racionalnosti trenutno ima u našoj zemlji ako sagledamo situaciju i na jednoj i na drugoj strani? Moram to da vas pitam. Ja mislim da evo polako, nadam se da sazrevamo. Ja se nadam i čak i ovi protesti koji su bili u subotu, da će sve to doprineti sazrevanju našeg društva. Znate, nema, politika je jedan proces i sve je proces. Nema trenutnih ad hoc, a posebno u demokratskim civilizacijskim društvima 21. veka kao što su društva u Evropskoj uniji. To znači podrazumeva da prosto gradimo neke stvari, razmišljamo aktivno i tako dalje. Zašto to ističem? Ističem zato što ako je nešto dobro u subotu bilo, to nije bilo nasilja, nije bilo rušenja, nije bilo nikakvih negativnih stvari. Meni se mnoge stvari nisu dopale u rečniku pojedinih govornika. Ta prostoća uvek mi smeta, ma s koje strane dolazila. Postoje mnogo načina da kažete neke stvari, ne morate da personalizujete politiku, da uvrede neke niskog tipa i tako da. Mislim da to nema potrebe za time i da to je prevaziđena forma. Znate, ali na kraju krajeva, eto, ljudi su izašli, protestovali dostojanstveno i prošetali se, vratili se. Sve je to, čini mi se, deo jednog demokratskog sistema i društva i normalna stvar. Šta je, kako je, to će prosuđivati narod. Ja nije to, mogu da dam neko svoje mišljenje, ali ne vidim da je to toliko bitno. Ljudi koji veruju određenim političkim strukturama, oni su izašli tamo, koji nisu, oni nisu podržavali i tako dalje. Poenta jeste da Srbija mora da bude, da diže taj nivo tolerancije. Ja to stalno ističem i nikad neću prestati, jer prosto ne sme da bude mržnje među nama. Nismo mi nikakvi tabori. Mi smo jedan narod, mali narod i mala država koja treba da obezbedi neki napredak kako ići dalje. Nemamo mi energije, snage, ni volje, niti treba da imamo da se međusobno mrzimo, proganjamo, ne znam nešto. To prosto, s moje tačke gledišta, ne bi trebala da bude perspektiva Srbije i ne sme da bude perspektiva Srbije. Tu, naravno, vlast ima svoju odgovornost, jer ona diktira neke elemente kako stvari treba da funkcioniš u političkom životu Srbije. Ima moć, ima vlast, ali s druge strane, čini mi se da opozicija mora da bude dovoljno mudra, da targetira koji je taj deo opozicija,
što kaže ona, koja je ta niša njihova, šta oni, kome se obraćaju, koji su to, da li su to, ne znam, neki agresivni nacionalisti, ili su to građanska neka liberalna struktura, ili je to, ne, hoću da kažem, mele je to disperzivno i to teško je snaći se to. Ako personalizujete politiku, eto, pomenuli ste Miru Marković, onda dolazimo da u stvari su pojedinci kao krivi. U stvari ne. Ja sad mogu da tvrdim posle svega, iako sam ja nikad nisam bio ni u JUL-u, ni u SPS-u, nisam želao, prosto nisam delio te ideje i što kaže, prosto to nije moj način razmišljenja bio. I nekako, kad je čovjek još mlađi, on nekako i radikalniji i tako i smatra da bolje više vidi, da bolje zna i tako da. Tako sam i ja bio veliki otpor sam imao, otklon prema Miloševićima i tako dalje. Ali sada moram da konstatujem da mnoge stvari koje su se desile našem narodu u stvari su proizvod i interesa onih moćnih igrača koji su tu našu krizu jugoslovensku. Jer znate, kad je Srbija u Prvom svjetskom ratu izgubila 2/3 muškog stanovništva unoseći u Jugoslaviju, u novu državu Jugoslaviju, oslobađajući te neke narode južnoslovenske, s jedne tačke, a onda u Drugom svjetskom ratu preko 1 000 000 žrtava. I onda, bilo da su komunističke ili antikomunističke, ali opet najveći broj žrtava je srpski. I onda se raspada 1991. ta država Jugoslavija i Srbija ima najmanje prava. Srpski narod svude je oštećen i tako da. I onda na kraju Badinterovom komisijom te republičke granice i one oduzmi Srbiju. E pa čekajte, gospodo. I onda sad pričamo kao jesu. Ortodoksna ideologija komunistička kod Mire Marković i greška u podršci pučista u Moskvi, pa oslanjanje na te prokomunističke. Posljednja Srbija je bila koja uvela demokratiju zahvaljujući tom sistemu okoštalom, čvrstom, koji nije prihvatao promene i tako da. Mnoge stvari su mogle da se izbegnu, da smo uspeli da se prebacimo na kolosek evroatlantskih integracija i tako dalje, ali mnoge i nisu. Jer u stvari, ko je ispao na kraju glavni igrač u regionu protiv koga treba ceo svet da se digne i da NATO pakt opet dobije novi smisao? I ja koji podržavam evroatlantske integracije Srbije i atlantske, znači i NATO, konstatujem da je u stvari Srbija i srpski narod iskorišćen u stvari kao pokazna vežba zašto je potreba NATO u 21. veku. I to su i sve uradili. 50 godina NATO je bilo u aprilu i tako da. To je naravno prošlost. Srbija mora da sagledava svoje interese vrlo realno, ona mora da traži odgovore na budućnost. Sve što bude u interesu Srbije i srpskog naroda treba da bude deo naše polemike i razgovora kad šta kako. Hajde da se vratimo na proteste. Pomenuli ste da nije bilo nasilja. Da li vidite to kao plus opozicije s obzirom na to da su oni i sami, eto tako reći, ispunili obećanje, rekavši da neće biti nasilja. Opet s druge strane. Ali molim vas, isto opozicija i to, ja verujem da to nije u skladu možda sa nečim stavovima. To je i deo opozicije. Opet ne možemo mi da to što neki misle u nekim trenucima slično ili su bliži predsjedniku Vučiću, mislim na radikale ili ne znam, oni su u parlamentu opozicije, ne dele poluge vlasti. Znači, nisu deo ministarstava, nisu i tako da. To je jedan. Ovo je, znači, deo opozicije koje je direktno suprotstavljen, oštro suprotstavljen vladajućoj strukturi. Ajde tako to da formulišemo. Mada mi vidimo u parlamentu i Čanak pokušava neke zakone, pa ne ide, pa se svađaju i tako dalje. Vidimo da Čedomir Jovanović, savjetnik je tamo predsjednika Bosne i Hercegovine, Komšića ili koga već, nekog predstavnika tamo. Hoću da kažem, ima antagonizovane stavove sa zvaničnom politikom Srbije. Ne možemo sve to da zanemarimo i kažemo je sad samo, jednosmerno gledanje nije opet realno. S moje tačke gledište, znači, jedan deo opozicije koje je protestovao i tako dalje, rekli smo da je uspeh, je naravno, ne nasilje i uopšte ta demonstracija, u stvari civilizacijska demokratija, podrazumeva da vi iznesete svoje stavove, da ih branite i da se borite za njih i da mobilišete javnost i tako dalje. Ali ne podrazumeva da rušimo naš grad, pa mi to moramo da platimo opet. Pa ne podrazumeva da kreiramo atmosferu neku život ili smrt. Znate, pa kako ćete sutra da izađete na ulicu? A kako ćete? Ko kreira tu odnosno? Pa bilo ko, ja nisam, mislim, svako ko nema dovoljno
osjećaja, u stvari šta je Srbije. Mi smo u delikatnoj situaciji kao društvo i država, pa mi ne možemo da ustupimo kad je u pitanju neki interesi Srbije na Kosovo i Metohiji, pa ne možemo da prepustimo Srbe u Bosni i Hercegovini da ih antagonizuju kao što pokušaju u Crnoj Gori. Znači, imamo sijaset nacionalnih izazova koje prosto, ako šaljamo sliku mržnje, razjedinjenosti, to je prosto, ne vidim ja do boljitak ni za koga. Da li će doći do dijaloga sada posle ovih protesta? Ja bih volao da svi naprave realan korak unazad i da u interesu Srbije nađu neki zajednički imenitelj, da prosto vidimo šta tu možemo da unapredimo, jer uvek postoji prostor, znači da je idealno, a nije, postoji prostor da se unapredi. Znate, tu sad ima teorija, kad uđe izborna godina, to je za neki dan, kreće ta izborna godina u kojoj mora izbori da se održe, jer u aprilu pre, ne znam, 4 godine su bili izbori. Znači, mi ćemo sad opet imati izbore u narednoj godini. Ali, kaže se, ne menjaju se izborni zakon. Ja bih voleo da mi nađemo, ako ima nekih elemenata da nisu, da se usaglase i tu, da se još poprave stvari, pa uvek nikad dosta popravki, nikad dosta, kako da vam kažem, otvaranja medija, nikad nije dovoljno. Ma kako da vam se činilo, ja bih još voleo za korak više da, ali ta isto pozicija žrtve neprestane nije zgodna i to nije dobra pozicija. Treba da imate poziciju aktivnu, idejnu, progresivnu, da alternative dajete, da se po određenim ključnim pitanjima za budućnost Srbije izjasnite, zauzmete stav, branite taj stav svojim argumentima i prikupite podršku naroda ili ne. To je po meni prava borba. Ovo ultimatum, ja to ne vidim kao rešenja, jer tu nema rešenja. To je onda sve ili ništa. A ne možete, ja sam dugo pratim tu politiku, politika se ne menja lako van institucionalno. 5. oktobar je potreba bila Srbije. To malo ljudi, evo sad, evo ekskluzivno kod vas. Jedna analiza koju niko dugo nije smeo da kaže, nije hteo da kaže, ja ću vam reći da prosto Srbija je morala i taj lex specialis nije bio prinuđen Slobodan Milošević da ga uvede zbog sebe, nego je prosto nužno bilo zbog Srbije. Mi smo imali Kumanovskim sporazumom 10 km od granice Kosova i Metohije i Srbije da ne smeju vojne i policijske snage uopšte da budu prisutne. Albanski teroristi su se prelili u Bujanovac, Preševo i Medveđu i pretili su da naprave novo razgraničenje tamo. I bilo kakav ulazak policije bi izazvao bombardovanja Srbije i to mnogo žešća i verovatno i okupaciju u nekom segmentu i tako dalje. Jedina alternativa je bila pomerenje Slobodana Miloševića i on je to znao. Vrlo svesno je ušao u te procese, jer taj lex specialis gde je neposredno biran predsjednik Jugoslavije nije postojao pre toga i nije postojala potreba. A posle rata je bila jaka homogenizacija u društvu, nije mogao niko ništa da mrdne, jer smo mi znali da smo napadnuti, da smo žrtve, u stvari, mnogo širih nekih koncepta. I tu, u tom kontekstu, narod je bio dosta jedinstven. Nije bilo tu, čak i ti izbori, pitanje, ti spaljeni papirići, gde se u stvari ne može dokazati ko je koliko pobedio. Zašto to sve pričam? Hoću da kažem da ima kada država nema izlaza, kada mora da traži nove varijante. Pa vojske ostale u kasarnama, pa tu su najverniji Miloševići i saradnici, da oni nisu reagovali. Pa Legija koja je sva ratišta prošla, boreći se za Srbiju i bio pod Stanišićem i Simatovićem i pod cijelom tom pričom, je kao prešao na drugu stranu. Pa to niko ne bi uradio da nije bilo sistemskog nastupa države Srbije koja je morala da zaustavi dalju eskalaciju sukoba i zato je posle Bujanovac, Preševo i Medveđa obrađivana zajedno sa KFOR-om i našim snagama i tako dalje, pa je baza formirana jug, dole i tako dalje. Hoću da kažem, ne možete, ozbiljna država ne menja se na ulici i to neće se nikad dogoditi. Znači, ozbiljna država, ona ima instrumente kako to da tretira. Ne možete, na ovom terenu nema ko nasilje, bilo šta da uradi. Ne treba da se uradi nasilje. Mi moramo da osmišljavamo strpljivo, a ako imate neke ideje, ako imate neke, kako da vam kažem, neke kvalitete, dajte da polako oni dođu i budu potreba društva i države. Ne žurite se. To je moje neko viđenje. Prosto mi moramo da sazrevamo kao društvo. Postoje određeni zakoni
institucije su dužne da prate te zakone. I ne može niko nikog da osuđuje. Kao što novinara ne može niko da osudi što pita jednu stvar drugu ili misli na ovaj način ili onaj. Oni jeste tu da pokrene razmišljenja drugačije. Dobro, vidjet ćemo da li će doći i do dijaloga. Međutim, dolazi i do dijaloga, barem tako tvrdi i Fatmir Ljimaj i Hašim Tači, koji pozivaju također, kažu da su spremni na dijalog. Da li mislite da će sada do dijaloga doći, s obzirom na to da nas očekuje i nastavak pregovora 29. aprila? Pa ne, to neće biti nastavak pregovora. To Evropska unija organizuje, pokušava da ih sve dovede, sve lidere sa Kosova i Metohije i albanske i lidere i Srbije i onda kao neformalno da ih spajaju nešto i da tu otopljaju. Znate, to je jedan veliki galimatijas. Trenutno svi igraju neke igre. Niko nije otvoren, iskren, niko ne želi do kraja sporazum, svi hoće maksimalistički i tako dalje, a nema razgovora i to je predsjednik Vučić rekao, ali mislim da ja nikad ne bih samo to povezao. Ja bih uvek povezao i ono odluka o vojsci Kosova koja je protiv akata, ja ne kažem namjerno ustava, jer prosto ja ne doživljavam tu taj entitet kao ozbiljnu državu, iskreno. To nezavisno od toga što ona ima podršku međunarodne zajednice i to ja tu vidim organizovan kriminal, vidim mafiju u prvim redovima, vidim, znate, tamo privreda se svodi na 7%. Znači, 70 i nešto posto su usluge u njihovom brutodruštvenom proizvodu. Kakve usluge ko kome tamo pruža? O čemu se tu radi? Hoću da kažem, znači, imate jednu kriminalizovano društvo koje sada... I vidimo i odnos njihov prema srpskoj zajednici na kraju krajeva. Pa nema to samo SMS-om otpuštanja, čim nisi po volji, ako treba, ti si potpredsjednik, u jednom trenutku imali smo srpske predstavnike, potpredsjednik vlade, ministar, on dođe, prebije ih tamo, hapsi ih, bez ikakvih, niko ne odgovara za to. Šta znači to? Kad je Marko Đurić bio isto hapšen i tako dalje, i oni Srbi tamo, polovina njih je u parlamentu ili negde bila, oni su bili pretučeni, hapšeni, ponižavani. Zašto? Zato što su bili na sastanku sa predstavnikom Srbije. I čekajte, pa je to može da bude ozbiljna država onda? Ili i da ne pričamo druge stvari, možemo mnogo elemenata, ali nikad ne bih samo povezao, recimo, sa taksama. Takse su samo jedan segment. Mnoge stvari su direktno kršenje prava Srba na prostoru Kosova i Metohije. To ne može, kako da pregovarate? Koje još stvari? Pa, apsolutno. Pogledajte vi, nepoštovanje, znači, da li je neko ikad pomenuo Srbiju i srpske interese? Da li je pomenuo infrastrukturu koja nije, znači, pretendujete da ste izvršna vlast na tom teritorijom, a šta ste uradili za manjinsku zajednicu? Pa, znate, evo, Hrvati sa ne znam koliko promila, ja sad malo preterujem, ali vrlo malo stanovnika, pa kažu, nisu nam zaštićena prava, pa im onda daju udžbenike, pa im daju, ne znam, kulturna društva, pa ne znam šta im sve ne daju. Ovamo vi imate, praktično ako niste većina kao na severu Kosova, onda vi šta tamo čuti samo i moli Boga da nije kejfora tamo, videli smo šta se dogodilo od 2004. i taj pogrom šta je uradio. Kako je narod se odnosio prema svetinjama, srpskim prema ljudima. Hoću da kažem, neprestano su ta evidentna kršenja prava i kad pogledate i suđenja i hapšenja, evo taj sud za ratne zločine. Pa šta je prvo procesuirao? Pa Dick Marty utvrdio da su organi vađeni, da je bilo ubijanja Srba i tako da. Naravno da ima srpskih zločina, pa to je procesuirano dobrim delom. Ja hoću da kažem, sve što je međunarodna zajednica i što je bilo dokaza, mi smo procesuirali u Srbiji, ne samo Haški tribunal i tako dalje. A u Haškom tribunalu imate glavne ljude u vojsci, ne znam, i u državnim službama koji su vodili odbranu teritorije Srbije, odnosno Jugoslavije u to vreme, kao odgovorne. A čekajte, a ovamo niko ništa ne odgovara. A zna se da je teroristička organizacija do Holbrukovog dolaska, ne znam, 1996. ili 1997. da je UČK bio teroristička organizacija po spisku Sjedinjenih Država. I sad, odjednom su sad to borci neki za slobodu, sad su to neki političari i tako dalje. Pa čekajte, molim vas, pa o čemu se radi? Pa to je, znate, 4 meseca će sad od pisma gospodina Trumpa gde on nalaže da se ukinu takse. A ne samo on,
nego kompletna struktura, vrh američkih država je to tražio. Da li mislite da je on zaista to mislio? On je sigurno mislio, ali su oni u službama dole gradili svoje karijere na antisrpskoj politici i na suzbijanju srpskog faktora u regionu. Znate, to je vrlo kompleksno. To su te lični odnosi gde se uvlači emotivno. I sad, ja sam siguran, gospodin Trump, on je tu izjavljivo, on je bio protiv bombardovanja prvo. Pa gospodin Bolton je bio protiv davanja nezavisnosti Kosova. Tražio je da se to pregovorima rešava, da se ne rade ultimatum i dovođenje pred svršen čin. Mi sad vidimo koliko to problema s američkim državama u regionu, tek će im doneti. Oni još nisu ni uspeli da sagledaju sve probleme koje će imati sa tom isključivom politikom i sa politikom neuvažavanja srpskog nacionalnog interesa. To prosto ne može njima dobro da donese. Ako vi uporedite dva naroda, srpski i albanski, koji su većinski u regionu, nemate šta mnogo da uporedite. Ekonomija nije uporediva. Uz sve sankcije, uz bombardovanje i to sve, vi ne možete da uporedite. Prosto, ja sam bio u Tirani pre pola godine, nema više. To je mrtvo more. Znate, ovi mobilni telefoni što mi, pa se utrkujemo ko će kakve, to su najobičniji oni mobilni telefoni. To nema, to je, kako da kažem, narod, vidimo i ove demonstracije, koliko su kod njih i bombe i nasilje i tako dalje. Zato što ljudi su do očaja dovedeni. Znate, to je palanka, Tirana nije ništa, a to je glavni grad svih Albanaca kad bi pogledali tako, koji prosto od Niša nije, ne može Nišu da doprinese. Možete da kažem, nisu uporedivi, kulturološki, to je relativno, znači narod koji ako krene da talasa, uvek brzo se tu nađe dogovor između Grčke, Srbije, nema potrebe za time, treba kompromisi da budu, treba otvorenost da bude, saradnja da se promoviša, ne konfrontacija. Ko se konfrontira sa Srbijom, Grčkom, kako ćeš da opstaneš ti u ovom regionu? S kojim resursima? Ko će to da ti... To samo mogu velike sile dok im odgovara i u jednom trenutku samo te odbaci. Mi treba da tražimo zajedničke komponente, tražimo zajedništvo, da promovišemo dobru volju, suživot, budućnost neku, a ne konfrontacija, mržnje i tako dalje. To prosto nije interes Albanaca, a dešava se upravo suprotno. Ovo rukovodstvo koje izgleda u rukama mafijskim, jer znate, mafija teži da, kad ovlada državnim strukturama, ne želi ona lako da izađe iz toga. Tu su ogromni profiti. I to je njihov spontani, zašto bi neko ušao u kriminal, ako ne samo zbog novca i profita. Znači, ta je želja novca i profita. Kad on uđe u to, njega ne interesuje nacionalist, to je sve sekundarno. Profit je za njega bitan. I on uvek razmišlja o tome. Hoću da kažem, mi se nalazimo u delikatnoj situaciji da svi glume da žele, kad govori svi, znači Albanci, a i srpsko rukovodstvo, koje neće sigurno prihvatiti nikakve ultimatume. Tu ne treba imati iluzije. Znate, Srbija je proklamovana neutralnost vojnu, ali to podrazumeva jačanje vojske, da biste mogli da branite svoj interes. A očekivati da će neko za Albance, dole nas i američke države ili bilo ko ratovati, to je velika iluzija i to je naivnost. Pa pogledajte koliko je dugo u Bosni i Hercegovini... Mi smo krenuli od pitanja o pregovorima, a vi ste završili o ratovanju. Zato što se to nameće. Ako nemate pregovore, dogovore, razgovore, doći ćete do rata. I to je suština. Ali hoćete da kažete iz svega ovoga što ste naveli do sada, da mi imamo bukvalno vezane ruke, s obzirom na to da bi jedno trebali da propagiramo, a to je suživot i našu dobru volju, a opet sa druge strane nećemo nastaviti da... Pa ne, oni neće povući takse. Oni neće povući takse. I šta ćemo mi sada uraditi? Mi nećemo pregovarati. Oni će, Evropska unija će glumiti da tu se nešto dešava, slikat će ih zajedno u nekoj varijanti, oni će reći svako svoje na konferenciji za štampu, javno mnjenje će odreagovati, vidite, preko Haradinaja dolazi do, njegova partija neprestano raste i ta pozicija, on kroz medije, kroz sve to probi, smo jaki, mi možemo, koga šiša, kakva Amerika, super, Amerika je naš saveznik, dok nam odgovara, kad mi ne odgovara, kakav Trump, kakvi bakrači, ja to nikog ne, mi smo jaki, moćna sila i tako. I ta napumpavanja, ti baloni koji se pumpaju, narod uvek voli da čuje lepe stvari, pa kažu, mi smo jaki, mi možemo šta hoćemo, sve je naše, nećemo ništa ima da pitamo koga, pa to je, evo iza nas je, ne znam, Amerika, Nemačka, sve su, ko će, pa oni da idu da tu da nešto se angažuju zbog Albanaca, pa kad su to uradili? To je sad bilo zato što je transformacija NATO pakta im bila neophodna. Pa nikad više u istoriji. To je samo iluzija. Kad bi se oni gledali da se izvuku, kad bi mogli da se izvuku, a da to ostane pod njihovom kontrolom eksterno, to bi njima super bilo. A da oni to klupko specijalno, to prvo ne mogu oni. Možemo samo mi.
Mi možemo da nađemo odgovore, ali sa rukovodstvima koja su orijentisana na interese samo svog naroda, realno, a ne na interese mafije, ne na interese trećih strana van, ne znam, naših regionalnih teritorija. Znate, mnogi ljudi su uključeni, uhvaćeni su u neke zamke obaveštene i oni su u stvari produžene ruke drugih službi, stranih interesa ili grupe stranih interesa. I to treba imati u vidu. Znate, i kod nas ima ta priča, ne znam, državna bezbednost, pa je smenjeno neko rukovodstvo, pa su te strukture i ta mreža ostali, smenjeno je dosta ljudi, ali oni uđu u biznis, uđu u sivu zonu, pa se drže i oni brane te opet neke. Tako i na zapadu to postoje. Evo vidimo kakav Trump i kakav otpor ima unutar američkih država da neke promene koje su neophodne američkim državama ne budu realizovane. Tako i te njihove institucije imaju te strukture koje kažu, a pritisli nas od ozgo, mi potpisujemo to, ali vi terajte po starom, proći će Trump, pa ćemo mi da vas podržimo i vi ćete završiti posao, kako mi, kakva Srbija, oni su ovakvi, onakvi i tako dalje. Znate, te priče za malu decu, malo ko ozbiljnije, odgovornije posmatra našu situaciju, odoše ljudi. Ljudi neće da žive u beznađu, neće u neizvesnostima da žive, neće u riziku da će sutra biti neka drama, da ne može da razvije biznis svoj, da ne može da šeta ulicom, a da ne razmišlja da će neko da ga pogleda mrko, da ga opljačka. Znači, to su sve stvari. Normalno društvo je neophodno da bismo, svi u regionu, ne ulazim ja sad tu, to nema, ni Hrvatska nema bolje, jako u Evropskoj uniji, ne pričam. Znači, svi imaju te probleme, Slovenci imaju svoje probleme. Nije to jednostavno. Znate, ta mogućnost da se slobodno krećete i slobodno birate je složena stvar. To nije, zato ta Evropa koja kao podržava Albance na Kosovo i Metohiji ili svet, kako hoćete, ne daje vize tim Albancima istim. Ne može ni vizu da dobiju, mora da čeka u redu ponedeljak dana pa da korupcijom da plaća to. Znači, vrlo malo njih može da normalno proputuje da ode do svojih rođaka ili prijatelja i tako dalje. To nije sve slučajno. To govori kakav je njihov odnos i oni imaju svoje interese. Svet je postao jedno vuče mesto. Svako otvoreno brani samo svoje interese. Te ideologije, taj sistem vrednosti kome sam ja uvek sa radošću pristupao i nadao se i verovao u njega, se pokazalo da kad dođe kriza, kada dođu ti problematični trenutci, svako se okrene sebi. Mada mi to i znamo iz iskustva i ratova i svih tih dešavanja, da ućuti se narod, skupe se snage, pa čekajte neko drugo vreme i tako dalje. Mislim da Evropa ima velike krize, velike probleme da bi rešavala naše stvari. To je prva stvar. A Sjedinjene Američke Države, one, kad je spoljna politika u pitanju, mislim da tu ne zna se ko pije, ko plaća, da Trump vodi jednu politiku, da administracija vodi drugu, da on stalno to menja pokušavajući da nađe strukturu koja će držati pod kontrolom. Zašto su kosovski lideri sada odlučili da pozovu na dijalog i ispustili loptu? Da li možda je došlo vreme da se... To je sad nova inicijativa iz američkih država, pre svega, gde se kaže, čekaj, pa šta, kakve veze imaju tarife? Pa pregovorite vi, pa nema veze, tarife će se iskinuti ili neće i tako dalje. A predlog iz američkih država je bio, ukinite privremeno tarife, pa krenite, razgovarajte, pa on, znači, ništa te tarife suštinski ne rešavaju. To govori samo o iskrenosti u pristupu. Znači, oni... Ne, kao da će tarife nešto da odluče. Pa ta roba koja je išla na Kosovo i Metohiju je pre svega tom narodu koristila, jer je jeftinija. Manji su troškovi prevoza robe. Razrađeni su kanali distribucije bili i tako dalje. Oni su imali jeftiniju robu isto kvaliteta koju sad skuplje moraju da plaćaju. Zato što dolazi iz drugih izvora. Ali skuplje plaćaju... Pa verovatno. Svi građani Kosova. Znate, a to je mala količina. Jeste 500 miliona dosta. Ali pogledajte, sa Bosnom i Hercegovinom je 2 milijarde. Pa nije to, ne kažem ja, ništa nije za bacanje, ali ti 500 miliona ili možda i 800, neko je pričao jer ima tih alternativnih kanala i tako dalje, vi ćete to švercom, drugim kanalima, ući će po skupljoj ceni, naći će se te načini kako se to distribuira. Prvi Albanci iz Srbije će naći preko carinika načine kako će provući tu robu. Profit ne bira granice na kraju krajeva. Hoću da kažem, nije to nešto što je ikakvo rešenje ili ikakva suštinski problem. Govori samo o odnosu. Ako ste zaista za dogovor i pregovor, nećete prst u oko i nećete gledati ispod nišana da gledate drugu stranu. Srbija je otvorenih
i ruku i srca, čini mi se, ušla. Mislim da je, da li je to dobro ili to je diskutabilno, to bi možda i opozicija imala svoj stav, da li je uopšte trebalo prihvatiti pregovore o podeli Kosova. To je sad, ali jasno je da je gospodin Vučić bio spreman na jedan takav kompromis gde bi jedan deo teritorije, odnosno taj severni deo Kosova, bio vraćen pod suverenitet Srbije, pod, znači, institucionalni okvir Srbije. Da li bi Srbija mogla da prizna lako Kosovo i Metohiju? Ja ne verujem. Ja ne verujem da je to taj scenariju bio moguće. Ali da li je moglo Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije, u međunarodne institucije, tu sam siguran. To je ono gde smo mi mogli da damo puni doprinos i čini mi se da je to moglo da se govori, a onda bi oni svojim nivom razvoja, svojim delanjem pokazali koliko zaista zaslužuju status nezavisne države. Jer znate, to je koncepcija koja je, čini mi se, najrealnija i koju je malo ko izneo. Znači, moglo je da se razgovara o tome, Srbija ne može da prizna, ali oni su mogli da izdejstvuju, da budu primljeni u Ujedinjene nacije, u Interpolu, sve te međunarodne organizacije, da učine da taj deo teritorije koji bez severnog dela Kosova, koji nema nikakvog razloga da bude deo Kosova kao neke države. Zašto bi se to desilo? Ti ljudi ne žele, kao što Albanci nisu pretpostavka želeli da žive sa Srbima u istoj državi. Zašto bi Srbi sad želeli i sa Albancima? To nema logike. A naslonjeni su na teritoriju. Znači, prirodno bi bilo da te, a onaj deo južno od Ibra bi mogli da demonstriraju da su oni zaista za multietničku državu, da su oni zaista za evropske vrednosti i da učine sve da podignu ljudski nivo odnosa prema Srbima u Južnoj. I time bi zavredneli status koji niko ne bi mogao da ospori. Pa čak i neko koji bi iz Srbije rekao, ajde sad da im pokažemo eno što rade Srbima južno od Ibra, da i mi sad da vratimo mi to sve, ne bi imao argumente. Jer bi se oni pokazali kao ozbiljan narod i kao odgovoran narod. Ovako, mi imamo neka gloženja koja ne mogu, teško mogu da izađu na dobro. I ja ne vidim tu nikakvo rešenje. Nema pritiska. Kada niste mogli Srbiju da pritisnete ni 99. ni pre toga, pod sankcijama, bombardovanu, ruiniranu, prokazanu, koja, ne znam, po sudovima i tako. Sad ćete nešto drugo. Pa nema šanse, gospodo. Pa to se neće desiti. Srbija se podigla se. Neće ona ići nazad. I to je ono što trebaju svi da razumeju. Nema nazad. Ide se na razvoj ekonomije, na jačanje vojske, na međunarodnu saradnju intenzivnu, aktivnu. Sada je Kina vrlo prisutna ekonomski u Srbiji, ona isto te interese mora da brani, znači nema Ujedinjene nacije koje mogu bilo kakvu odluku da donesu na uštrb Srbije. Rusija može da trguje, ali ona sa Zapada sve u goroj poziciji, nema šta da trguje, Zapad neće oko Srbije da trguje, nije im tu interes, nema nafte, nema dijamanata, nema ničeg što bi kompenzovalo njihov angažman. U onom periodu, ja kad kažem, ne pričam ja slučajno da transformacija NATO-a, ljudi treba da znaju da je budžet NATO-a oko 1600 milijardi dolara, godišnji budžet. A sve troškovi bombardovanja idu negde 30, neko kaže 70, neko kaže 130 milijardi. Ali to je toliko smešan procenat u odnosu na godišnji budžet. Znači, ogromna su sredstva i interesi bili uključeni. Hoću da kažem da treba biti vrlo mudar i treba biti vrlo ozbiljan i odgovoran. Delikatna su vremena, ali Srbija mora da se ponaša odgovorno prema nacionalnom interesu i ona će to raditi. I neće predavati svoje nacionalne interese u regionu nikome. Nikom. I to se neće desiti. Razgovori koje Srbija vodi su u interesu regiona. I ona želi, s moje tačke gledišta, ja pričam kako ja to vidim, ona želi da uspostavi neki balans interese u ovom trenutku koji je realan. To nije priznavanje Kosova. To se po mom ubeđenju ne sme da desi i neće se desiti, jer Kosovo može da bude priznato od Srbije samo ako bi pokazalo onaj nivo civilizacijski koji postoji zaista u Evropskoj uniji, gde granice nisu važne, gde se poštuje svaka druga strana i tako dalje, a ne ovo što oni demonstriraju. Ali sve češće možemo i čuti reč razgraničenje. Pa ja smatram da to nije pravi termin, po meni nemamo mi šta da se razgraničavamo, nije sporna granica centralne Srbije, ni po kom osnovu, sporna je ovaj deo srpskog naroda koji ne želi da živi na tom prostoru koji je proklamovao samostalno nezavisnost, koji nikad nije bio država.
Kosovo i Metohije, nikad kao Kosovo nisu bili, nije bio država. U vreme Mussolinija i fašizma dati im je data ta teritorija Velike Albanije, koja opet nije uhvatala Severno Kosovo. Ni ta teritorija fašistička u vreme Hitlera, Mussolinija i tako dalje, koja je proklamovala Veliku Albaniju, nije obuhvatala. Znači, ne postoji ni jedan parametar zašto bi se to radilo, a ti ljudi tamo neće dozvoliti nikakvu upravu albansku. To je da nema srpskog rukovodstva koje smiruje te Srbe na severu Kosova, mi bismo odavno imali oružene sukobe, barikade i ko zna šta sve ne tamo, jer ti ljudi su spremni da poginu, a to nije nikakav problem za njih tamo. Oni su svesno ostali tamo da brane to, pa nije jedan izazov koji su imali. Ta iluzija da tu neko može, ne znam, sistemom kuvane žabe, pa će on postepeno da to je samo iluzija. A šta očekujete da će biti 29. aprila? Očekujem jedan ozbiljan razgovor koji bilateralan, ne multilateralan, odnosno ne između Albanaca i Srba, nego očekujem između Evropske unije i srpskog rukovodstva, očekujem neko zajedničko slikanje gde će se probati da se pokaže kao svi su tu i eto, svi su zadovoljni, idu izbori u maju u Evropskoj uniji, oni učinili su ono što je Amerika tražila od njih, spojili su ih, pa sad kako bude, nema veze. Tači će pričati da je on za kompromise, Haradinaj će reći da nije ni za kakve kompromise. Sve smo već vidjeli. Te uloge su podeljene kod njih i to već, taj scenario je više istrošen. Kako ćemo stav mi zauzeti? A mi ćemo ozbiljan stav koji smo i uvek zauzeli. A pre svega mislim takav da prvo država je rekla jasno da neće pregovarati dok ne budu ukinute tarife i to se neće odustati od toga. To je jedna stvar. Sljedeća stvar je razgovori, spremni smo za razgovore. Prvi dan kada ukinu tarife, spremni smo za razgovore. Razgovori su važan element boljeg razumevanja pozicija, ali dolazi na račun, odmah dolazi zajednica srpskih opština, koja je još 2006. Znači, 9. u stvari, ne, pardon, izvinjam se, 2012. je zajednica srpskih opština dogovorena i sada vi imate 7 godina skoro posle toga, nema još, ali bit će, kako nije ispoštovan jedini taj dogovor, kako ćete u dalje dogovore ako jedan dogovor već niste ispoštovali? Dakle, mi idemo, nećemo razgovarati, ali ćemo podsjetiti na sve ono što treba druga strana da ispoštovati. To je vrlo važno. Ja uvek insistiram na tome i apelujem državnom rukovodstvu i ministarstvu inostranih poslova, vlada, svi, da stalno u pisanoj formi sve to taksativno navode, da stalno distribuiraju šta je uradila druga strana u međuvremenu, šta je Srbija, kako se ponašala, da prosto ta paralela, da svi sutra se postide kada dođe do nekih problema, a teško je da neće doći do problema. Ovako kako se vodi licemerno ta politika od strane Zapada, pre svega, gde nisu im jasne pozicije, gde oni jedno priča, ne znam, Trump, Bolton, ne znam, Pompeo i tako dalje, drugo, diplomate ovde naše, kad kažem naše, američke koje su u Beogradu, na Kosovu i tako dalje, to je sve klika jedna, ostaci onog sistema. Ja nemam nikakav problem to da kažem otvoreno. Ma uopšte me ne zanima niko. To je prosto nije u interesu Sjedinjenih Država. Njihovo ponašanje nije u interesu Sjedinjenih Država. I to sam totalno ubeđen. I spreman sam svuda tu poziciju da branim. Kako se ponaša Scott, kako se ponaša De La Vie pre toga, pa sada Kosnet i tako dalje. Čak i Matthew Palmer, ja i njemu zameram, ja znam čovek. On super, sve možemo da iskomuniciramo normalno. Kakve su to pozicije? Kakve su to zaokreti uvek na uštrb Srbije? Pa to ne može da prođe, gospodo. Ja ne znam šta treba u tim glavama. Uvek kad se setim gospodina koji se povukao, ja vidio sam da je taj moralan čovek. Ja sam kritikovao, rekao sam, otišao na Kosovo i rekao o vojsci Kosova, kako je Sjedinjene Države podržavaju to. Ja sam rekao, šta je uradio u svom prvom nastupu, došao u Beograd i Kosovo i odmah rekao vojska Kosova. I odmah negativan kontekst za svoje ime je povezao. Odjednom je čovjek to pravilno razumeo i više nije dozvolio sujeti da nadvlada, nego je racionalno razmišljao. Čekaj, ja sam došao tamo, dali su mi neke papire, objasnili mi kako je to naš interes, ja sam to ispromovisao i ispao sam smešan. Znači, hoću da kažem, prosto mora ta ozbiljnost da se digne na viši nivo i diplomatskih struktura i američkih i evropskih. Ali šta će izbori u maju promeniti i za pregovore, ali i za našu zemlju? To je veliko pitanje. Oni ne mogu, po mom ubeđenju, da daju nikakav doprinos jačem jedinstvu Evrope. Čini mi se da će te nacionalne strukture
dodatno ojačati. Koliko, mi ćemo to vidjeti. To je uvek, to je teško prognozirati u smislu da su na terenu stvari su dinamične. I vi stalno imate neke faktore, ne znam, žuti prsluci, ne znam, teroristička akcija moguća pre toga, ne znam, neka radikalizacija koja će dodatno polarizovati te ljude tamo i kaže, čekaj, pa nećemo da trpimo ove izbjeglice koje ubijaju tu, dižu se u vazduh i tako dalje. I to sve, ne znate, znači, u svakom trenutku su te promjene dramatično moguće. I tu treba vrlo oprezan biti, ali čini mi se da Evropa će krenuti na desno ka nacionalnim strukturama koje su okrenute nacionalnim interesima, odnosno državnim interesima. U tom kontekstu taj koncept Evropske unije koji je u stvari zajednica različitih naroda koji treba da žive kao jedan narod, nešto po principu Sjedinjenih Američkih Država, teško je održiva dugoročno. I to je ako nacionalne, jer onda kreće ta druga retorika. Kreću mediji koji dodatno jačaju te strukture prirodno. Znate, kad je neko na vlasti, on ima jače poluge. Onda, čim je na vlasti, znači ima većinsku podršku naroda. Ako ste medija, hoćete da imate rejting, vi gledate kako da izađete u susret većinskoj populaciji. Jer onda vaš rejting skače gledanost, jer ta većina je u stvari izabrala te političare. I tako dalje, i tako dalje. To je ta spirala i vi ne znate gdje to može da završi. I to je ono što treba biti vrlo oprezan u tom kontekstu, a tu ne vidim, to znači da će region biti prepušten sam sebi, uglavnom. Ma kako to izgledalo? Znači, retorički će sve to podrške, tapšanja, skupite se, nemojte, ukinite tarife, jao, nisu, nema veze. Ajde da pregovaramo bez... Ajde kažete, pa dobro, pa nemoj da ste takvi, pa šta je to, kakve veze imaju tarife, pa kakve veze ima onaj Srbin što je stradao, kakve veze ima ona porodica koja je izbjegla, pa di je jedna porodica? I stalno relativizujete i ponašate se neodgovorno, suštinski, jer time ne rešavate ništa, samo zabašurujete trenutnu situaciju. A oni suštinski su pokazali da mnogo ih ne uzbuđuje naš region. Nije to njima, to je 0,2% njihovog bruto društvenog proizvoda Evropske unije. 0,2. Znači da malo kad bi nekom stalo, on bi napravio raj od našeg regiona. Malo kad bi stalo. Ali neće niko ni da baca novac u crnu rupu. Mora ta korupcija endemska koja postoji. Znate, Srbija je ipak pokazala, ma kako to gledalo se očima pozicije opozicije, pokazala je, znači, privući investicije strane direktne govori samo po sebi dosta, privući ih više nego sav ceo region i plus Hrvatska, nije mala stvar, znate, nije to jednostavno, tu su svi angažovani, nije tu vezano Vučić samo, tu je i Ministarstvo inostranih poslova, i Prirodna komora, i mnogo ljudi se bori da to ostvari, ali ima se utisak da je vlast tu dala kao jedan prioritet taj ekonomski, jer od čega se živi? Kako ćete da platite državne službenike? Kako ćete da platite? Morate od poreza, od carina, zato je trgovina tu vrlo bitna. I zato je nama to važno, ne samo za zaposlenost koja je znatno porasla. Znate, to su sve argumenti. Treba biti otvoren i za one dobre stvari pozitivno pričati, ono što ne valja, a ne paušalno i ne etiketirati, onda gubite kredibilitet, gubite težinu u nastupu, bilo političar, bilo ko da je u pitanju. Morate da imate konzistentne stavove, da znate, da imate činjenice iza toga, da ne manipulišete ciframa, da se ne ponašate ako ste političar kao neki novinari koji možda su i plaćeni ili nisu novinari, nego se zovu novinari pa onda izmišljaju cifre. Ne smete vi to da radite. Vi trebate da... To je to. To je realno stanje sad. Ali mi smo sve sitogra, ali ćemo ići da bude bolje i drugačije i tako dalje. Kada ste govorili o našem regionu i o tome da ovo može da bude raj, hajde da se i osvrnemo na rat, špijunski rat između Hrvatske i Slovenije. Uvek volimo da znamo šta se dešava s obzirom na to da oni ipak malo pa se tu negde lopta i podigne, malo dođe do nekih tenzija. Pa hrvatske službe su ostale dosta homogene i posle raspada Jugoslavije. Hoću da kažem, interesantno je da oni su očuvali onaj Titov sistem kad su u pitanju, kad je obaveštavan bezbednostni sistem. Nisu im službe naivne, a nisu zato što imaju ljude na terenu u Bosni i Hercegovini, zato što je Slovenija relativno mala država gde je opet i tu more, primorje, ovamo nam. Imaju tu neke elemente. Tako da Hrvati i kod nas, recimo, mnogo je u Beogradu Hrvata ostalo. Sve se to koristi za jednu mrežu koja sa Albancima dole, oni su glavni postrekivači u stvari tog
tog jedni od glavnih, pored Britanaca, Hrvati i Britanci, oni su, Hrvati smatraju da u stvari slabljenjem Srbije oni dobijaju nešto. Oni nikako nisu shvatili mehanizme 21. veka. U stvari da ako imaš nestabilno okruženje, ne može tebi da bude bolje. Oni su nekako doživjeli te svoje velike uspehe, ušli su u Evropsku uniju, ugurani svuda, u NATO i sad su oni rešili probleme. A onda se vidi korupcija unutrašnja, endemska, vidi se Agrokor kao jedan primer, u stvari, na što sve to liči. Vidi se, odete u Zagreb, bio sam pre neku godinu, mrtav grad. Znate, mrtav grad, to je košnica bila. To je bilo, ja sam 88, 89. bio u vojci tamo, ja se sećam Zagreba, šetao sam normalno i sve obilazio i tako da, to je bilo milina jedna, to je živo, to je dobra energija. Sad nema žive duše skoro dobro, ja ne kažem, bili smo u, ne znam, petak, ne znam, 11, 12 sati, ljudi rade i tako dalje, sve ja to razumem, ali ne osjeća se ta energija života, sve je to nekako tiho, mrtvo i tako dalje, a to i govori i brojke, o broju ljudi koji odlaze iz Hrvatske i tako dalje. Ali zašto sad sve to vraćam? Vraćam sad na taj obavešteni rat. Hoću da kažem, problemi su dublji, zaista. Hrvati predimenzioniraju svoju ulogu, želeći da time skrenu pažnju na sebe i da pokažu da su vredniji nego što jesu. I to je njihov veliki problem jer su se mnogo raširili. I oni su sad od svih svojih suseda praktično stvorili neprijatelje, kad pogledate. Znači oni imaju sa Slovenijom, sa Srbijom, sa Mađarskom imaju probleme, sad su i sa Austrijom oko Blajburga i oko to, opet su i tu su se zakačili. Onda su sa Bosnom i Hercegovinom, to što imaju tamo HDZ koji u stvari je pod direktnim pokroviteljstvom Zagreba i tako dalje, koji nije dobio prisustvo, pa opet i tamo besni špijunski, hoću da kažem, Hrvatska sve što radi u korist svoje štete neprestano. I ja to ne znam, isto je nevjerovatno nešto. Valjda ta svest o toj veličini, te strukture su vjerovatno još nasljeđene iz Jugoslavije. Sad to razmišljam, šta to može da bude? Jer oni veruju da su mnogo veliki i jaki, da mnogo veliki značaj treba da imaju. Umjesto da ograniče svoje delovanje na jedan prirodnu dimenziju i tamo gdje je realno nešto da realizuju. Oni ne trebaju sa Srbijom da budu partneri u regionu, a ne neprijatelji. Oni to nisu shvatili. Oni su sve učinili da prosto zaustave rast Srbije i ospore ga. To je još jedna greška 90. godina 20. veka, kad su u stvari cenili da ceo svet je protiv Srba, pa je dobro biti i da je to najkvalitetnija investicija. Budi protiv Srbije, ti si već dobio. Nažalost, menjaju se vremena i to će shvatiti, bojim se, samo kasno. Kad je Slovenija u pitanju, Slovenija je shvatila to, ona ima odlično odnose sa Srbijom, razvija tu ekonomiju, izlazi na treća tržišta i tako dalje, a Hrvati sve čine kako bi ograničili uticaj Slovenije, koja opet, pored njih, ima najjači uticaj na bivši Jugoslovenske republike, jer poznaje tržišta, poznaje, ima taj kontinuitet i tako dalje, ali ona nastupa mekše i pokušava na ekonomskom planu, a Hrvatska bi da kontroliše ta društva. I naravno, oni će uvijek imati te sukobe, jer Hrvatska smatra da je mnogo jača i da ona zaslužuje mnogo važnije mesto od Slovenije i tako dalje, i ta trvenja će se nastaviti, ali kažem, bojim se da Hrvatska nije dobro odmerila svoje snage. I da li ste očekivali nepromenjeni stav po pitanju Jasenovca? Da li negde očekivano? Pa, nažalost, taj ustaški faktor kod njih postoji vrlo aktivno. Nažalost, ja kažem, ja sam prvo u Zagrebu i šeto i mladi ljudi nisu opterećeni time, ali znate, to se stalno se neguje, taj kult, da slučajno neko ne baci preveliku senku i da taj kult ustaški ne bi slučajno nestao sa scene. Da su oni pametni, oni bi osudom, ne samo Jasenovca, ne samo svih stratišta srpskih tamo, nije samo Jasenovac, znate, tu imate i logore za decu, i Jastrebarsko, i šta sve nemate, razna, pa sistematsko usvajanje srpske dece gdje su im pobili roditelje, pokatoličenje i pripajanje porodicama koje nemaju decu, da misle da su Hrvati, da su katolici i tako, znate, sve to što je rađeno, to je jedna drama, jedna, i to je moralo da, ako ima morala ikako, to nije ratište i par incidenata zločina ili neki kriminogene grupe koje uđu u paravojne formacije. To je sistematsko čišćenje jednog stanovništva.
I to je takav težak zločin prema čovečnosti, prema ljudima. Ne pričam ja to kvalifikacije da ćete ga zvati genocid i ovo, ne interesuje me to. To je prosto nešto što ne sme da bude ni u promilu prisutno i da se opravdava, a to se radi. I sad, kad se vratimo sad tu na sve to, to je utkano u njihovu modernu državnost. I to je veliki problem za Hrvatsku, kako se otarasiti tog jednog balasta za nove generacije, jer ne mogu napred. Ali ja shvatio sam njihov problem, ja sam to i na nekoj drugoj televiziji pričao, razgovarao sam sa jednim pukovnikom obaveštenim hrvatskim, koji uzgled budi rečeno, Hrvatska je osvojila Crnu Goru sad. Znači, ona je, pored ministra odbrane Crne Gore, kancelarija hrvatskog pukovnika tog, koji edukuje kako da budu deo NATO-a. Uzgled budi rečeno, 1000 aktivnih službenika vojske u Crnoj Gori, 1000 civila, to je ta velika vojska, ali Hrvati su tu ključni faktor. I on mi kaže, imao mi je veliki problem. Kaže, evo i ova mala Crna Gora, i ova mala Crna Gora ima Kotorski muzej i pogledate admirale redom i kaže, i vi imate tradiciju, a mi odemo pa pogledamo, komunistički generali ne mogu, ne mogu ovi generali ustaški, mi nemamo tradiciju nikakvu. I onda oni ulaze, šta će sa sobom, ta frustracija je vrlo velika i ona opterećuje to društvo. I ja pretpostavljam da smo i pri kraju, ja sam dobro razumio. Jesmo, da. Dobro, to ne bi, da ne produžem dalje, ali kažem, eto, kompleksni su ti odnosi, ali Srbija se podigla. I treba to svi da imaju u vidu, pozicija, opozicija, demokratija će, narod će odlučivati, to je sve regularno i tako dalje, ali neće Srbija ići nazad. Ma šta da se dešava, jer mi stvaramo neku novu, sad čini mi se realnost, mi smo faktor koji treba da donese rešenje, a ne probleme u regionu. Bez Srbije se neće naći rešenje. Hvala. Mnogo vam hvala na gostovanju emisije Uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, čuli ste Dejana Miletića iz Centra za globalno proučavanje. Za proučavanje globalizacije, neko kaže za globalizaciju, neko kaže direktor, neko predsjednik. U svakom slučaju, Dejan Miletić. Hvala vam mnogo na gostovanju. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti i vidi, ostanite uz nas.